Hvala ljudi, evo idemo neke zahvalnice. Da li ste slušali ovu lepu muziku od nekog Lekka Lajka? Ne znam ja engleski, ali nema veze kako se zovu, momci odlično sviraju. E sad, zato sam ja uzmem mikrofon. Prvo da pitam, da li se čujemo? Evo sad će da podelimo učešničke zahvalnice i molim vas da budite strpljivi. Ako neko nije tu, mi će da ostanemo i posle da podelimo. Zašto pitamo sad? Zato što ova pomorska društva koji su došla svojim vozilima hoće da idu kući. A mi odavde polazimo u 15 do 4. Svi ostali koji koriste javni prevoz. Ajde, idemo ovako kako piše. Najmlađa učesnica Dunja Ristović. Znam sigurno da je ona odišla kući i hoće da dođe čovek iz Čačka da preuzme, pošto je to njegova članica. Neću s njim da se ljubim. Nemoj, molim, nemoj. Da, uvek ima hoće. Najmlađi učesnik se zove Milutin Milutinović, ako smo dobro zapisali. Evo, ponavljam, Milutin Milutinović, je li tu dečko? Aco, gdje osete? Evo, tišo je, ostavit ćemo ovdje. Najstariji učesnik je Milan Jocić. Cecu, ljubi se. Čekaj da slikaj, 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 slikaj. Najstarija učesnica Bosiljka Vinić. Vruća, dobro. Ide Bosiljka. Ajde Bosiljka. A gde je on? Ceca, podrži. Hvala. Tako je, bolje, uvijek. Ćao.